Evo vidi prijatelj, sad ću da ti izmerim. To je taj kontejner koji ja koristim za paradajz. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Znači ima 11 redova koje brojim po širini ovako. Sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, znači 66 rupa kontejner. Širina kontejnera je, sad ti kažem, 30 cm. Dužina kontejnera, moram da najavim nešto, ovaj metar da produžim, 50 i koliko, 2, znači 30 sa 52, to su ti te dimenzije. E sad, dubina rupe ovde prilično velika, evo, ne znam koliko može ovako da vidiš, ima dobru drenažu. Evo ovako. Znači vidiš kako je. To je sa svim dovoljno za paradajz, za ovo, za ovo doba, za senje. Znači, samo malo sad ću ti pokažem dubinu rupe koliko je. Mislim to ja nije nikad merio. Sam snimam. Evo ovako. Dubina rupe je 7,5 cm. Znači 7,5 cm je dubina rupa. Znači to ti je to kad budeš tražio kontejnere. 30 sa 52 sa 7,5. 7,5 to je to. Ovo je u stvari 7, ne 7,5, 7 je dubina. Eto. To ti je to. A vidiš. Eto, to je to prijatelju. Pa se vidimo ovde. Odnosno čujemo ovde neki rasad koji sam skoro posio pre nekoliko dana. Evo ja sam pre nekoliko dana posio neki paradajz. Pre možda 7-8 dana. Ovde su neke paprike koje treba da presadim već, nego nema vremena. E, ovo je paradajz koji je sejan 24. februara. Njega nisam još stigao da presadim. Malo mu je ovde... Malo, evo, nisam ga nešto posebno negovo, pa je požuteo malo. Presadit ću ga, posjeći onda se popravi. Ovo je habanero, paprika. Tamo su neke krastavci, dinje. Ovo sam isto... Evo, ovo sam pre, šta ja znam, nekoliko dana seo pamuk. Ovo je seme pamuka, ovde počeli su i da klijaju. Ovde... Ovde je sejano, pre neki dan isto sam posjeo neke... tikvice i ne znam, mormodika, ne znam šta sve, ovo je salata isto koju treba da presadim. Inače, ovo je sad druga tura sejanja. Prve gajbe, odnosno prvi kontejneri su već pomereni odavde i biljke su presađene u plastenike. Prvi paradajsi u plastenicima mi već cvetaju. Ovo je rasadnjak trenutno da se nalazim. Evo, ovo je paprika koja je sejana iz ruke, znači bez kontejnera. Kasnije je ta paprika posle Đurđeva dana tamo negde oko otprilike možda 15. aprila se presađuje na njivu i ona se tamo posle primi, zaliva se, đubri se. Eto, to je to prijatelj uz kontejner. Ajde, rekao da ti još malo snimim nešto, ti pokažem interesantno i tako.